U mesnoj zajednici Petnica još 2. juna 2016. godine završena je rekonstrukcija ambulante koja je potom predata u nadležnost Domu zdravlja. Prethodnih dana pažnja javnosti je opet usmjerena na ambulantu za koju se već 2 godine čeka da počne sa radom. Naime, iz ambulante su u ponedeljak radnici Doma zdravlja iznali sve aparate i prateću medicinsku opremu, a iz kojeg tačno razloga još uvek nije poznato. Oni su otvorili ambulantu koja neće nikad raditi. Je li još treba da pričam? Pre neki dan kažu da su iznali nešto iz ambulanta odmah posle izbora. Oni su doneli to da prikažu narodu, a posle šta su radili, ja ne znam. Šta je odnešeno, da li ste čuli? Ne. Niti sam bio prisutan kad su otvarali, ni kad su zatvarali. Samo se priča znao. Pošto se tiče ambulante, ja znam da trebalo da se otvori pre 2-3 godine, pred izbore. Međutim, do dan danas ništa. Razlog šta su odneli, šta nisu odneli, da će se to otvoriti, neće se otvoriti, to niko živi ne zna. Odnosno, mi ne znamo koji treba da koristimo tu ambulantu, mi ne znamo, a ovi gore šta rade, to je njihov problem. Da li po vašem mišljenju treba ambulanta? Treba ambulanta ovde, kao što je pošta otvorena, pa ima oko 1000 i nešto korisnika te pošte, tako treba i ambulanta. Prvo što je stanovništvo ovde starije i što ne mogu da idu u Valjevo i da čekaju ovo, nego im je ovde zgodnije, ovih 4-5 sela ovde okolo, to se oni mogu da koriste. Sela izumiru i onda nema ni stanovništva, to znači da nikad neće otvoriti ambulantu. Treba ovo, što ima malo stanovništva, da se leči, ovo starije stanovništva da se leči, a ako oni naprave normu od 5000, neće otvoriti nijednu ambulantu u seoskom području. Da li po vašem mišljenju treba ambulantu? Ne treba, ovde je narod mnogo zdrav i ne treba ambulante. Pošto što se otvorili su da plaćamo minđuše za prasad i jagnja, znate sad je to sve. Zbog njih školovanih, zato je selo i došlo do ove slave, i cela država. A što to ne radi, nek se pita opštinska vlast. Koliko je ovde starijeg stanovništva u ovom delu grada? Pa mahom je starija. Mahom je starija ovde. Da bi ambulanta njima značila? Kako da ne bi. Jer tu bi 5 sela gravidira. Koji bi dolazili Klinci, Beloševac, Paune, Žabari. I ovaj deo Bujačića. To je dovoljan broj stanovnika. Čak ja mislim da bi trebalo 2 lekara. Ali mislim da svi lekari koji su primljeni su u Domu zdravlja Valjevo, a niko neće da dođe u selo Petnica. S obzirom da je pošta proradila pre 2 godine, kakva su iskustva sa poštom? Koliko je ona olakšala stanovnicima ovde? Olakšala je mnogo. Olakšala je mnogo. Ne mora da ide u grada da čeka. Već ovde dođe, stane i ipak završi. Daleko pre i dođe peške, ne treba da ide ni na autobus, ni kola, ni da razmišlja gde da se parkira i eto. Za adaptaciju i opremanje ambulante svojevremeno uloženo je oko 5 miliona dinara. Po nekim pretpostavkama u ovoj ambulanti bi moglo da se leči između 1000 i 1500 stanovnika iz Petnice i okolnih sela. Stanovnici Petnice su razočarani što ambulanta nije proradila do današnjeg dana, jer bi po njihovom mišljenju u znatnoj meri olakšala njihovo lečenje i brigu o zdravlju.